Malo operemo samo nogi, to da ne sve. Ajmo deco, idej. Ajde, mora jača. Malo je onemoćala. Nosi ovo tamo slučajnicu. Malo samo čisto. Došla na izložbu. Šetnik. Ja sam vidio da oslabio trošak put ovih prvi sredstva idu strano nešto. Malo da nas piše sastavila tamo. Hoće Željko da je hodimo noć? Evo samo, nek obiđe 2-3 kruga pa onda. Maša? Ali sad možda da... Evo je blizu bek izbore. Da vodi konja ili tako nešto. Pazite na decu, Pa može noge, ne meni mobil. Kako da prati krajne godin dana. Evo, Stefan ga je gledao malo pre i sada. Ako je to kao bio tamo sine koji se bori. Ovo mogu da vratim. Gdje si nešto? Dobar. Pa kako sad? Da ja sam nešto drugo? Ajde, šetim. Da moram da radim kopiju. Šta ti radiš? Pazi, lepo smo krenuli, Sale, lepo smo krenuli malom, razumeš, teramo. I onda onaj pljusak i ohladi nam konje. I konji zabagu, nemo dalje. Zasadili malo se odmari. Oladila nam konje skroz, brate, i mi onda stali, razumeš, ne može više. Da su mi njih posle ponovo zagrejali iz početka, pa. I zapalili roštilje. Pa, oni tamo su se trebali da zapali roštilje, ali ništa. Ona to i hoće, ona će onda jakati trke.